Jesi što? Šta lupaš, pa šta ti? Jedva čekao da usam. Kreće frka. Jedva čekao da usam. Matora je iskra, Matora ne laže. I razlog što ona to radi jer želi da raskine sobom. Kad si došla u Žarvinsko, ja mogu da budem glasnija od tebe. Ne. U Žarvinsko, evo, pitaj ljude koji su bili... Ne. Došla si u Žarvnem skoku do mene, rekla si ovako. Mislim da si u pravu, mislim da si u pravu, da postoje razlog i da tebe Sanja uopšte ne voli i da je polirant. Ne, ne, ne. Evo onda, pitaj Jelenu, pitaj ostale ljude. Ne, ja sam... A samo, samo da ti kažem, ja sam to rekao tebi, Zorici i ostalim ljudima i Sanji, da je postoji neki problem i da ne znam u čemu je. A da, ti si to da iskoristila te tešim, ona urla, u svojoj... Naravno da te tešim. A ti nisi udarao... Naravno da te tešim. Naravno da te... Pa tu ja si u pravu. Pa ti si u pravu. Ti si prvo mene podržala, ja sam nju podržala. Pa da, podržala sam, smatram da to radiš, jer je to van... Samo sam... Samo sekundu, samo sekundu. Jer je to van svake pameti. Samo sekundu, meni je van svake... Sačekaj me, hoćeš me sačat? Ako hoćeš, ne moraš, ako nećeš. Meni je van svake pameti da se ona ponaša prema tebi tako i da tebi psuje matera da te dovodi do onog stanja. To mi je van svake pameti. I tu te podržavam. Apsolutno. Ali u drugoj stvari te ne podržavam. Nema razloga da ti praviš onoliku frku zbog Lune... Zato što to ne postoji, kapiraš? Između njih ništa ne postoji. Kapiraš? I to forsira, znam. Znam cijelu priču. Stani. Znam cijelu priču. Znači, Jovana ni u jednom momentu nije forsirala tu priču, a ti misliš što god hoćeš o meni. Da sam ja folirant i da ovo... Ja za tebe nisam rekla da sam folirant. A to ja sam te tješila i to jesam. I svaki put... Hoćeš me saslušati? I svaki... Moja, ako hoćeš iskreno, ako hoćeš iskreno, ta ista drugarica o kojoj ti pričaš je ustala i rekla kako sam ja preko svoje mame, preko nje poslala poruku svojoj mami. Jel to drugarica? Jel to drugarica? Jel to drugarica? Ali ti nisi svoja drugarica prema njoj, ako ćeš... U čemu? U čemu? Kad se vratila za te siste sahrane, ti pitaš za mamu. Ne, nije istina, nije istina, kostijum očevi nije istina. Pa postoje snimci. Nije istina, ona je meni sama pričala. Ja je ništa nisam pitala, ja sam uvijek bila uz nju, znaš? I kad je bila u najlošijim stanjima, ja sam bila uz nju. I sad, kad mi je sve to uradila i sve opet, ja sam opet uz nju. Razumiješ? Pa ne znaš... Kad je bilo raske vode, da si bila uz nju tamo. Bila sam i u vrtu, maršnula me. Znači, ne znaš neke stvari, Sanja. Maršnula me. Ja sam tebi zamerila nešto stvar ovdje, da si nje zato vrati napušila si je. Ja nisam čula da... Ja sam tebi to rekla, ti si meni to stavila. Ja ni... Prvo, Sanja, ja nisam prvo... Ti si jako loša, ispala tu mojim očima i kraj. Neka sam, nego ostanem loša. Ljudi znaju napolju šta sam ja rekla i Jovani i tebi. I njoj i šta ona rekla za mene. Ti si posle toga sam ja skočila, nisam skočila. Rekla sam ti svoje mišljenje i posle toga sam ti, ja sam ušla u vezi... Zato što ti ne znaš, ti ne znaš odnos između mene i Jelene. Ja sam samo rekla što sam ja videla. Ali ti ne znaš. Ne znam. Ali ja znam. Ali ja sam rekla što sam videla i meni je to bilo loše. Ali nije loše, nego je obrnuto. Šta je obrnuto? Obrnuto, ona je loša prema meni. Jelena i Luna si zavrjačila vrata, a Zora si pustila kao... Ali ne, ne, ne. Ja prvo od svog urlanja nisam čula da je to Jelena. Prva i osnovna stvar. A Zorica nije ušla da je pustim da pišam, Zorica je ušla na silu. Govorila je pusti me da pišam, pusti me da pišam. Ja sam sjedla ovdje zakovana sa stolicom. Da, i on, jeste, i ona je gurnula vrata i ušla. Ovako je gurnula vrata i ušla, nemoj da mi pričaš sve snimljeno. Znači ja vrlo dobro znam što je... Ja sam bila tamo i vidjela sam. Dobro, i jel gurnula vrata? Jel gurnula vrata? Jeste jedan put gurnula vrata. Jeste. Zatvorila, pusti me da pištim, hoću da priroče se upišam. I gurnula je vrata i tad je ušla. Evo, pitaj Zoricu, nemoj mene pravi budalu. Znači, ja nemam razloga, Sanja, tebi da se pravdam. Ja ti samo kažem svoje mišljenje. Ako sam ja folirant i uvijek kad ti se desi ono što ti se desilo i ono stanje, ja ću uvijek da ti priđem. Jer smatram da nikog... Neka sam, nek ti budem loša i dalje. Ne možeš tako nešto, ja ti kažem... Molim te, nešto da slušaju drugi da se ja ti prepirem. Sada se oluftira, neću da muka mi od cigareta. Ajde. Znači, ja ti kažem, moje mišljenje o situaciji sa Jelenom
Ali griješiš! Ne, ti ustaneš i griješiš, da tebi nije dobro, a imaš snage da ustaneš ovdje, da vrećiš na ceo sklo, da ne može sastanak da se završi gujeta u porodiči, ne znaš da dalje po 5 sati. Da, da. I ti imaš da će neko da ime da čuta. Da, jel ti znaš šta se meni dešava? Ne znam. Šta se dešava? Pa ne znam. Pa ne znam. Dešavaju se mnogo gore stvari u životu, ljudi to pre... Tako je, tako je. Tako je. Znaš već. Tako je. Ali ja ne pričam o tome, ali nema veze. Ne želim da ti pričam, ali nema veze. Vidjet ćeš da griješiš. Svako mi je svoja muka najgore. Ne, ja ne pričam o svojoj muci. Uopšte. Znači, meni je nelogično, iskreno, meni je nelogično... Nek ti ostane nelogično. Meni je nelogično da tebi ujutru bude loše, da je sasnim bude loše, da neko napadne, onda i te kako možda to dobro, ješ stjerni skolo, jer uče kad dođe live, ti se središ, sve je super. Nek ti ostane nelogično. I nek sam ja polirana. To je to. Ako možeš da sačekaš da povučem, vadim, ako ne možeš ja ću izaći. Nek ti ostane nejasno i to je to. Tako je najbolje. Я Брэндон Уилл.